Vi slušate i gledate, naravno, jer je Radio Amnezija prvi radio koji se sluša i gleda, našu treću emisiju po redu u petoj sezoni Zadruge. Moram da kažem, pre nego što započnemo današnju emisiju, moj današnji stručni konsultant Dalila Dragojević sa moje desne strane. Ćao Dalila, kako si? Ćao Bane, dobro sam, kako si ti? Pa ne možemo odmah s pesmom. Režija! Greška. E, jebi ga, brate. Pa ne moš tako, brate. Nema veze. Aj, ponovo. Aj, uključi se, brate. Ne možemo pesmu pre uvoda. Kad ja najavim pesmu, tad puštate pesmu. Jebi ga, brate. Čekaj, ovog ide mali ovaj. Okej, nadam se, evo, dešava se kao i u svakom poslu, naravno, da dođe do greške. Tako da, evo, ovaj put ja ću ponovo da kažem. Dobrodošli u treću epizodu, emisiju po redu prvog radija na Balkanu i širom sveta koji se sluša i gleda. Današnji moj stručni konsultant sa moje desne strane, Dalila Dragojević. Zdravo Dalila. Ćao Bane, kako si? Super sam. Dalila je neko ko inače učestvuje u svim temama. Pa eto, to je do režije. Režija, morate dići bubicu da ne ponavlja četvrti put. Opet isti uvod. Jel se čujemo sad? Nadam se se čujemo. Da ne ponavljamo. Ja ću nastaviti dalje, nadam se da će ti tehnički problemi koje imamo na početku biti rešeni. Dalila je neko ko prati sve teme i ko je uključena je u skoro svaku i proprati to kako treba. Tako da mislim da će iz njenog ugla ona najbolje da komentariše i da sa našim gostima ovdje da im postavlja pitanja. Tako da vidjet ćemo u nastavku šta će i kako će biti. Evo da kažem, ispao je Zoki Šumadinac ove nedelje, postavio je mene za vođu. Ja sam izabrao po trčke, jedna od aktualnih priča, Filip Car i Sandra Čaprić koji su trenutno u izolaciji. Eto, bilo je i rođendana, opet mogu kažem, proslavio sam moj rođendan. Onda je bio rođendan gospodina Limenog, koji je prošao onako kako je Limen i očekivao. Bilo je tu i torti, i slatkiša i svega. A o njegovom ponašanju sinoć na žurci ćemo te komentarisati. I eto, kad smo već spomenuli žurku, sinoć na žurka, kao i uvek tradicionalno, DJ Neba je pokidao kao i svakog utorka, veliki pozdrav za njega. A pre nego što krenemo na prvu pesmu i pre nego što onako jako krenemo našu Radio Amneziju, sa nama je jedan poznati reper iz Tuzle koji je došao da pokaže onako tu neku tvrdu priču kako on radi napolju. Uradio je jedan freestyle i da kažemo jedan rap o zadrugarima, tako da ćemo da čujemo prvo Iska, a onda nakon njega idemo na prvu pesmu. Isko, izvoli. Mogu samo da pozdravim. Naravno, izvoli. Ovoj princezi da kažem da je volim najviše na svijetu. Juče je bio naš datum pa nisam stigao to da kažem, nisam hvatio vremena. Ljubav, volim te da čekam. Kakava zlata. Njau. Njau. E, ajde, čujemo šta se, možemo onako jako, ajde. Zovi Turku za finu curu, mimo svojim imenčima, okolo nekom ruku, nazila je neku vodku, dobila je curu, u Pekijevu dozu, dočekala zoru, i rola po gradu, vozi crnu eskaladu, pravi jak i žurke, ma najjače u gradu, kaže da je makro, ali zabije im karu, fura sale luksus, kije i pradu, opasno da puca, bez stresa se kuca, mala plava vanja kraje pele tamuca, uzela u ruku da Marko ne bunca, odradi mu posao kraj saleta glumca. I ne samo Vanja, tu je i Olga, vodi do WC-a, divi me čuva. Halo, stani, stani, ne čuje se ništa. Brate, okej, postoji produkcija koja to rešava lagano. Hvala ti. Aj, vidimo se. Ćao. Nastavljaj slobodno. A iz početka taj deo. Vanja, tu je i Olga, vodi do WC-a, Dinu mentola, pala je na koljena bez strasti i svoda, pamtit ćeš to Dino, goda je i snova. Fura malo dalje, maki sa znato, želja joj je Janjuš kao da je zlato, ništa prije braka, vodila na to, nevina je mala, ulaka brebato. Ko Santa Marija, vampirica sija, u glavi ima kliker bez mozga joj prija, hoće naši glumca kad pjanje i divlja, uđe mu u krevet u nadi i šiva. Došao crni gruja, ma boli ga patka, opekao svastiku jer je mlada i slatka, ušla mu je Sandra, ko da je ispakla, natigo je nju, mala priča ko sraka. Niska Deniz ne želi aferu, samo zadovoljava macu panteru. Ja sam iz Slovenije, kontaš nemet keru, imam OnlyFans i Porsche Panamera. Bravo! Eto, to je bio naš brat Isko. Evo, taman dok mi rešimo naše tehničke probleme sa bubicama, da se dobro čujemo, jer se zadrugari konstantno žale. Bravo!
Zadrugari se konstantno žale da ne čuju naše goste, ne čuju nas. Mi ćemo otići na jednu pesmu, eto, da pozdravimo DJ-a sa mog rođendana, da mu se zahvalimo puno na odličnom repertoaru. Idemo na prvu pesmu, ovaj, i onda naravno idemo na naše sponzore, oglase, imamo naše goste. Slušamo Cobija i Rimskog i pesmu Odakle sam ja. Idemo odmah na pesmu.